Dobar dan svima. Izuzetno mi je čast i zadovoljstvo da ponovo budem na ovoj klinici koju smo nekad davno osnovali. U nekom trenutku ja sam bio predsjednik ovog udruženja, pa smo radili na tome da to postane neka klinika koja je prepoznatljiva i mnogo mi je drago da sam ponovo ovdje, pogotovo što se od prošle godine klinika zove po mom velikom prijatelju, kumu i učitelju Dudi Ivkoviću. Drago mi je također da je danas ovdje i Pavle, njegov sin. Neko malo prošali i reče, možda će i Pavle da krene u trenerske vode, nemoj kume, ne treba ti to ništa. Živi lep život i uživaj. Drago mi je da je sve ove godine Beogradska klinika održala jedan zaista impresivan nivo i rekli su mi iz udruženja da je valjda negdje oko 100 gostiju iz inostranstva. Mislim da je to dovoljno pokazatelj koliko je interesantno i da ove godine ćemo imati izvanredne predavače, da dolazi Dwayne Casey iz NBA, da imamo dva trenera reprezentacije Francuske i Njemačke, da pozdravimo naše drage kolege koji su ovdje i koji će nam Gordon Herbert i Vincent Collet. Tako da mi je čast da ću imati priliku da otvorim ovu Beogradsku kliniku s jednim predavanjem koje je specifično po tome, pošto je valjda suština košarke to da se lopta ubaci u obruč. Mnogo puta smo govorili o tome da kad igrači izađu na teren, da prvo što urade uzmu loptu i žele da je ubaci u koš. Ja nisam vidio nikog ko se spustio u stav i da je vežu odbranu, nego suština košarke je upravo to, da kad uzmeš loptu da si sposoban da je ubaciš. Sad, tema koju imamo je ti neki napadi za šutere. I ja pretpostavljam da je, kad se priča o tome da su to neki igrači koji igraju poziciju 2 ili 3, šuteri, međutim, kako košarka napreduje i svjesni ste svi da praktično svih pet igrača koji su na terenu ili ceo tim mora da bude sposoban da ubaci loptu u koš. Da li je to playmaker pa do tih pozicija šuterskih 2, 3, četvorke, petice. Znači, mogli bi da pričamo i o tim nekim sistemima u napadu koje omogućavaju svakom igraču da postigne koš i da imate specijale za šutere. Da li je, ponavljam, da li je to od playmakera pa do petice. Znate da ide košarka i da danas ne samo u Evropi nego i u NBA-u imate te situacije da visoki igrači šutiraju, izlače se, šutiraju 3 poena, da je pick and pop igra nešto što menja košarku. I ja ću sad probati da vam neke stvari prezentiram, ono što sam radio i ove godine s Partizanoma i ranije s klubovima koji sam radio i neke druge sisteme koji su koristili neki drugi treneri, odnosno igrači. Pošto, kažem, pretpostavljam da su to situacije da su igrači 2 i 3 veoma bitni, ja bih molio ove mlade momke da dođu i da petorica budu u napadu, petorica u odbrani. Kako god hoćete. Ko voli da igra napad od vas? Beli odbran. Evo, trener je odlučio. Verovatno su ovi plavi dobri napadači. Ajmo sad po pozicijama. Playmaker nek dođe na ovu poziciju ovde. Igrač, na primjer, na poziciji 4 tu. Pozicija 5 ovde. I dva igrača, ti si tamo s te strane, ti si tamo s te strane. Ovo je neka postavka koja je valjda tamo od 70-ih godina bila poznata u NBA-u, ko je pratio to i ko je malo dublje ulazio, to je bio čuveni New York Fist ili New Yorkska pesnica. Pa su posle toga svi počeli da kopiraju i dolazi od te situacije i do toga da treneri i igrači pronalaze druga rešenja, ali to je bila početna neka, da ova dva igrača, znači vas dvojica bez lopte ćete duđete, vi se zakrenete da im pravite blokove, ovde. Ti s te strane kreneš da ulaziš ovde, a ti s te strane također u isto vreme. I naravno, kad oni dođu dole, u tom trenutku se vi zakrećete i izlazite jedan na jednu stranu, drugi na drugu stranu. Ok, bravo. Evo, vidjeli ste odmah ovdje sad primjer. Hoćeš da uradiš, molim te, još jednom kao što si uradio. Sve isto. Ajmo.
Stop. Ova kretnja u košarci ne postoji. Ovo što je uradio, to ne postoji. Makar ja tako učim igrače. Zašto? Drži loptu. Dođi ovamo. Ovaj igrač ovde, koji igra u odbrani, on ima dve mogućnosti. Je slaži samo? Da. Ima mogućnost da me prati. Ako me prati, ja moram dođem ovde u poziciju, što ono što bi rekli Amerikanci, shoulder to shoulder, ili ti, rame uz rame, da ga navedem na blokadu. Bilo koju kretnju on ako napravi u napadu, to je faul u napadu. Znači, ta blokada ne zavisi od njega, ta blokada zavisi od mene. S tim što bi ja voleo samo malo ovaj igrač da bude ovde, evo na ovoj poziciji, da mi da prostor. Zašto? Reći vam posle toga. Znači, ja ne izlazim ovde. Ako izlazim ovde, to je lak posao za njega. Ja moram njega dovedem ovde u ovu situaciju i u trenutku kako me prati, da idem ovde i da tražim loptu. Ako sam dobio tu prednost odavde, sad to su druge stvari, da li ovaj igrač pomaže, da li će on dođe dole, da li ovaj igrač odavde će da pomogne, ja to sve moram da gledam i moram da budem pripremljen, to je već taktika igre protivničke ekipe za koju se vi naravno spremate kad postavljate utakmicu i znate taj detalj, kako oni pomažu. Naravno da tog utakmice može da bude različito, da se odluče za neku drugu varijantu, ali u suštini, ako je to to, ti ideš dole čim sam primio loptu, ili ako imate igrača koji je sposoban da šutne tri poena, on radi pop-out, ovaj odavde ako pomogu, to je lak šut. I onda se naravno postavlja pitanje set play za šutere. Da li je to za mene koji sam izašao ili je to za ovoga? I opet se vraćamo na ono što sam rekao na početku. Moraju svi igrači da budu sposobni da ubaci loptu. To je prva stvar. Jel' tako? Ajde da odigramo tako. Ti izađi, pomozi, a ti koji si pravi blokadu ili idi dole ispod koša ili se otvori tamo. Bravo. To je to. Odlično. Naravno da posle toga dolazi sledeća situacija. Uzmi loptu, dodaj mu ponovo, radi isto. Kada on primi loptu, ti izrotiraj. Ajmo. Daj mu loptu. Bravo, stop. Znači, izvanredan pas o pod, koji je najbolji mogući pas, ili ako imate nekog skočnog igrača, možda mu baci gore, zakuca. Ali evo, ti si uradio pravu kretnju, znači imaš ovde, gledaš. Ako je ovaj igrač ovde došao ispred, onda samo pogledaš tamo, da bome, daj mu loptu, izbaciš loptu ovamo i ponovo dolazimo. Počeli smo za nekog igrača tamo kao ideju da on šutne loptu, a završili smo s ovim na strani pomoći. Opet ponavljam, pet igrača mora bude sposobno šutne. Ajmo sad dalje. Sljedeća situacija. Kad ti izađeš, ti odskoči i ti pomozi ovde. Ti pomozi. Bravo. Ti se pomeriš malo ovde. Dodaj mu loptu. Sam je. Šut. Jel' tako? Bićeš sam, šutnućeš loptu. Idi malo bliže još tamo. Međutim, postavlja se pitanje šta ako ovaj ovde igrač šutira. Kad ja primim loptu, ti dođi do mene ovde. Daj mi loptu, znači istog sekunda ovde. Ti ćeš u tom trenutku da gledaš sve to i moraš da gledaš. Da ovaj igrač koji je ovde i koji treba sledeće bude u rotaciji, da njega zablokiraš ovde. Ajmo da uradimo to isto, prebaci loptu i ti šutni na koš. Bravo. Znači, ponovo smo uradili isto. Protivnička ekipa ima drugi način odbrane kod ovog biranja, da odskoči ovde, da bude rotacija i znači najbitniji ovaj igrač tamo da pomeri, a ti moraš da imaš dobru distancu u odnosu na njega. Ja sada vam nastavljam priču koju svi znate o prostoru i o tajmingu, što je najvažnije za igru u napadu. Znači, mora bude dobra distanca između ovog igrača i onog tamo igrača, da ne bi dali odbrani mogućnost da veoma lako rotira. Inače, neuporedivo lakše igrati u napadu ako ekipa rotira. I vjerojatno je to razlog što se mnogi treneri odlučuju na tu switch odbranu ili menjanje, zato što ima manje rotacija. Sljedeća situacija koju možemo da dođemo, to je ponovo izađi iz blokade i sad, ajmo, stop, stop. Znači, ovaj igrač imao varijantu odbrameni da prati. Ima druga varijanta da će da ide između ovde. Tog trenutka, ako on ide između, ti ćeš da napraviš ovde blokadu i ti ćeš da uradiš pop-out ili da se otvoriš napolje. Ajmo, da uradimo to. Tako je. Dižeš se gore, znači, morate da verujete da je sposoban i da ima tu tehniku i da radi, naravno, to je stvar treninga. Da što više ima tih pokušaja. Ja imam običaj da igračima dajem
na kraju treninga, ne znam, toliko i toliko šutiraju i svaki put napravim nešto što liči na provokaciju, a to je da im kažem, ajde ubacite 50 i slobodni ste. I onda ostanem da vidim ko će od njih da nastavi da šutira. 50 šuteva, ja mislim da to ne treba jedno 7-8 minuta za neko ko može da ubaci. I to je to. I onda vidiš u stvari ko je od njih zainteresan i ko voli košarku i ko želi da bude posvećen košarci. Samo jedan naš trening, ako ne znam, ako je posle treninga ovog normalno koje odradimo 50 na jednom strani, 50 na drugoj i onda im jedan dan kažeš 50 i vidiš da pale u slačionicu, onda kažeš važi momci, vi mlađi od sutra, ne znam nija koliko je. To je u svakom klubu kome sam radio, imao sam priliku. Ajmo još jedno da uradimo isto. Bravo, stop. Uzmi loptu tamo. Kad on bude primio loptu, ti idi dole da izrotiraš na njega. Ajmo. Znači ti se otvaraš, otvaraš se i tražiš loptu. I sad on ima prednost ovdje, jer posle ove blokade najbitnija stvar, pošto može da se desi da on bude preuzet, kad si napravio blokadu, istog trenutka se zakrećeš da primiš loptu ovdje i ponovo isto. On rotira, bam, pas ovamo. Znači to je već stvar koju visoki igrači mora da znaju da rade. I ono što je najbitnije, ako neko prati, ako neko gleda, ja to pričam godinama, Golden State je pokazao, odnosno njegovi igrači, trener Kerr je pokazao nešto što je nevjerojatno pričao o ovim blokadama, znači blok i da posle toga nastavi traži loptu. Mislim da su bili majestralni u tome. Naravno, svi pričaju o individualnom kvalitetu, ne znam, Stefa Karija i ostalih igrača, ali oni su primjer kako se igrači kreću bez lopte i kako posle tih flare blokova, kad naprave blok, kako se otvaraju, idu ka košu. Mislim da je to nešto što je fantastično. Još jednom da uradimo isto. Kad primiš loptu, ti se otvori, pogledaj, ako imaš šut, ako nemaš visokom, ili izbaci loptu napolje. Ajmo. Bravo, op, op, bravo. Odlično, izvanredan. Evo, to je to. Znači, protok lopte, ono što mi volimo da kažemo treneri, izvanredan, bravo momci, odlično je bilo. Ima još jedna stvar. Isto to uradi, ti odskoči na ovoga visokog, na ovoga da pomogneš kad on bude u ćošku primi loptu. Ajmo, sve isto. Bravo, idi dole. Znači vrati loptu, tako je. I ponovo isto, da ne bi ovaj igrač odavde dotrčavao ovde, ti gledaš i onog trenutka kako on kreće, kako dodaj loptu tamo i ti idi, idi ti da rotiraš tamo. Kako on kreće, ti se pomeraš ovde. Ovdje na ovu distancu, znači sad je to za njega, ako je zablokiran, nema više nikoga rotira, ti će stalno biti sam. Ajmo da uradimo do kraja ponovo tako. Bravo, odlično, odlično. Ima jedna samo stvar u odbrani, morate voditi računa da će biti igrači agresivni, da će ići po liniji dodavanja. Znači ponekad će biti potrebno da se napravi finta, neće baš lako lopta da ide kao što ide ovdje. Ili ponekad će biti potrebno, kako sam primio loptu ovdje, idi tamo, rotira, ti dolazi na mene sad. Ponekad će biti potrebno da se napravi ovaj dribling da bi ostavio ovog igrača tamo. Znači, to je također obuka koja je vama važna. Neće moći baš svaki put da ide najprostiji pas na tog igrača. Ok. Pitanje za vas sad. Je li ima još neka varijanta da se brani ovo tamo, ovaj izlazak iz blokade? Bilo ko? Je li ima ili nema? Mora biti da ima, je li tako? Ima, evo sad ćemo da napravimo i to. Uzmi loptu. Sve isto. I vi imate taj podatak, pogotovo ako je na strani četvorke, da je uslovno rečeno neki niži igrač, da će da prave switch. Znači, jasno je da u tom trenutku mora ovaj igrač da reaguje, pošto će ovaj da bude spreman. Umjesto da praviš blok njemu, ti ćeš da zablokiraš svog igrača. Ajmo. Uradite, stop, stop, stop. Ajmo od početka. Krenite od početka s jedne i s druge strane. Ajmo. Stop. Odlično. Ali ti si sad pratio njega. Naravno da je to tako, ali ovo budi spreman na switch odbranu. Ti znaš da će ovaj switch i ostaneš ti dole. Zablokiraj igrača da bi pokazali trenerima tu mogućnost. Ok, dobro. Ajmo sada da kažemo da je odbrana pametna i da će da urade ovo što ste uradili. Da
ti ipak budeš u situaciji da ćeš da svičuješ. Znači, nećeš da mu daš mogućnost kako on prolazi. Probaj da me zablokiraš. Ja idem ovde, izađi na ovog igrača, a ti ostani na njemu. Ajmo. E, odlično. Znači, dolazimo sad onoga što je esencija košarke. Preuzimanje. Mismatch situacija. Ono, recimo, što je mene bilo prilično sramota na četvrtoj utakmici protiv Zvezde ovde. Da ovi moji ništa nisu prepoznali. Ali apsolutno ništa. Cela utakmica, prvo poluvreme, 24 poena, nijednu situaciju da je bilo preuzimanje nisu prepoznali. Nijednom ništa nismo radili, ali okej. Znači, ovde je sad suština, ako imamo prednost, ovde se doda lopta i onda u odnosu na ono kako reaguje odbrana, ako je to pomoć ovog igrača, okreni se tamo, pomeri se, znači samo se pomeri ovde i ponovo je šuter, je li tako? Ako je sad, ako sam ja ovde, idi ti sa sredine da udvojiš, onaj igrač tamo će da rotira, znači ti praviš blok, bravo, odlično se reagovao i odatle se čita, jel, igra se šah. Ali ono što morate naučiti ovog igrača ovde, pričamo za šutere, ali bez ovih stvari je nemoguće igrati, dođi. Kako on dolazi na mene ovde, moja pozicija je ova, i ja gledam, idi tamo. I znam informaciju, odnosno znam sigurno da će neko dođe da udvoji, jer neće me pustiti, igram 1-1. Trenutak kad on dolazi, ja pravim dribling nazad, da sebi omogućim da napravim ovaj pas, bilo gde. Ako ne mogu tamo, onda ću probam makar njemu dodam ili ću vratim loptu ovde, a ti brzo prenesi tamo. Okej, i to nije kraj. I ja vam tvrdim, i uvek kad pričam svim trenerima, da suština košarke je ova ovde strana. Znači, na strani pomoći, da sve rešava, odnosno close-out situacija. Da je to najvažnije od svega. Ajmo da odigramo ponovo još jednom isto, preuzmite. Preuzmite. Bravo. Odlično, stani samo malo. Sve u redu. To smo gledali iz vrednosti reagovali. Dodaj loptu. Međutim, ima sad jedna stvar da je ovaj ovde igrač pametan i da on neće da mu dozvoli da primi loptu. Ne, igraj ovde, igraj čak ispred. Znači, može da bude način da igraš tri četvrtine ovde, da mu ne daš pas, a može da igraš ovde. Ono što ja pokušavam da govorim, jer vi znate da svako korišćenje ruku, sad ovako ako stavim ruku, sudija ima ispod koša, to je istog sekunda faul. Znači, ono što bi trebao taj igrač da radi, to je da bude u ovoj poziciji ovde, da mu ne dozvoli taj pas. Onog trenutka ti vidiš to, i gledaš ovde, znači, sedeće, ti ćeš se pomeriš malo ovamo. Visoki, ti ćeš duđeš gore na posta. Ovde, finta, malo se pomeri još ovamo. Preko ovog igrača. Ajmo, dodaj loptu dole. Odlično, daj mi loptu ovde. Idi dole i utrči na post. Dođi gore. Jer ja imam lak pas ovde sad. Daj mi loptu, dodat ću bolje ja, nemoj da se zezaš sa mnom, ajmo. Evo ga, zicer dole, je li tako? E sad, kako ja igram ovako, ne daj mu da primi loptu. Ovde obično se ne da se primi lopta, ali ako nije neki šuter i opet se vraćam na isto, morate imati pet igrača koji je sposobni da ubaci. Ako ovaj odavde nije sposoban da ubaci, onda ste u velikom problemu. Ako on radi ovde da mu ne da primi loptu, ko će da pomogne tamo? Ti, jel tako? Znači, sad ja moram da gledam to odavde, fintu. Ono što govorim igračima stalno, kad prime loptu, i u ovoj su poziciji. Odavde ne možeš da šutneš, ne možeš ništa. Znači, pozicija je uvek ista, ovde si. I zoveš ovog igrača, dođe, spremaš si, bam, pas ovde dole. Hoćemo da uradimo to? Ajmo. Sve isto uradite. Bravo. Bravo, izvaredno, bravo momci, izvaredno. Evo, i sad krenuo sam sa ovim prostim napadom, sve ovo naravno može da ide i na drugu stranu i uvek treba da imate ideju šta vam je prioritet, ko od ova dva igrača je prioritet, da li je to na strani petice ili na strani četvorke. Ako je na strani četvorke, budite sigurni da od, makar u Euroligi, ovde Aba Ligi, a i ranije da sam ja po ligama sam vodio, da će na strani četvorke uglavnom da bude preuzimanje, uglavnom. I morate budete spremni za to sa peticom, već malo teže. I onda bi, verovatno, vaše razmišljanje trebalo da ide u tom smeru da prioritet bude igrač koji će da izađe na stranu petice. Naravno, iz ove kretnje postoji sad, koliko god hoćete, mogućnosti. Uđite unutra.
uđe unutra i zastanete sad tu. Sad ćeš ti da napraviš blok njemu. Ti napravi blok njemu. Ovdje. Ok. I ti izađi. I sad stop, stop. Pogledajte sad situaciju. Ovaj igrač će možda da igra dobru odbranu po svim onim principima kako smo mi još rekli. Ali, ja već sad znam, posle ovog blokade i posle ovog preuzimanja, obratite pažnju na ovog igrača ovdje. On je iza. Odbrameni igrač iza. On sigurno sad ima prednost. I onda je najlogičnije, makar tako ja radim, da ćeš ti da nastaviš kretnju gore, ti se popeni na penal gore i pravimo blok. Ne, ne, ovuda ćeš da prođeš. Ovuda, jes, preko penala. I sve je to da bi odbrana vodila računa tamo, da ne može da pomogne. A ovdje mi je najbitnije ovo, da ja sad znam da imam prednost i sad ću da radim ono što sam pokazao u prvoj kretnji, da uvek zavisi od mene da ga dovedem i da ga nateram da izabere kako će da igra odbranu. I sve je isto kao prethodno. Znači, ako me prati, ja ulazim ovdje, igramo. Ako ide između, ja sam opet u poziciji da sam ovdje došao, da gledam njega i on ide između, ja se otvaram ovdje. I odavde krećemo da igramo. Ajmo da uradimo to. Preuzmi, ajmo, kreni, bravo, izvaredno. Ok, bravo. Baciš u gore, ima prednost i to je to. Ok. To je neka druga mogućnost. I opet kažem da bi to trebalo da bude na stranu petice. Ko je gledao ove godine ABA ligu, imao je priliku da vidi da jedan tim igra dosta. Ne moram da govorim koji je tim, ali su igrali dosta, a imali smo i mi u nekim situacijama. Pokušao sam da objasnim nešto se zove normal block ili kako već u engleskoj terminologiji, odnosno američkoj single pick. Imamo situacije da imamo uzastopne blokove. Ovo je bila prva situacija, da igrači mogu da biraju. Sad, da li će da krenu na ovaj način ili ćete staviti igrača ovdje, ajmo jedan igrač dole ispod koša, jedan ovdje šuter na ovoj poziciji. Evo, ovo je na primjer nešto sam ja igrao ove godine. Deo je mali Bogdan. Pomoć treneru moj, gdje si, tu je. Poslao mi sinoć poslao mi on set play, kao da me podsjeti. Posle 32 godine da me podsjeti koji su napadi za šutere. Ali u svakom slučaju radi fenomenalan posao. I oni Aca i Vlade Andrović, ovdje moji pomoćni treneri. I ja sam im naravno zahvalan mnogo, jer kao tim pravimo šta pravimo. Zapamtite, bez pravih pomoćnika nikad ništa nećete uraditi. I rade izvrdan posao. Igrali smo ovaj napad ovdje da probamo da na neki način pravimo kamuflažu. Za koga se igra i zbog čega se igra. Naravno da morate da imate, ponavljam, igrače na poziciji 2-3, a i svi ostali da mogu da ubace. Ako je ovdje, aj sad da budemo malo konkretni, Kevin Panter. Cijela odbrana će da bude, ej, nemoj Kevin da primi loptu, izađi, bori se da ne primi kako znaš i umeš i vi pošaljete Kevina na ovu stranu i oni svi se bave Kevinom. A ovaj ovdje igrač je šuter i on gleda tamo i pravi se nezainteresan. Ti stojiš ovdje i ovako gledaš kao razmišljaš, imaš djevojčicu neku dobro, imaš? O devojčici kao razmišljaš ovamo, a u tom trenutku ovaj igrač odavde, ti se samo zaletiš u prvom sekundu i napraviš mu taj blok. Otvori se odmah se otvori, dodajmo loptu, u velikom broju situacija sam. Sam, ako je pametan i ako radi ovo što sam mu rekao, znači samo stane ovde, kreni odozdo, ja ću igrati mjesto tebe. Znači gleda ga i ja napravim ovaj step, ovo je mnogo važno, napravim ovaj iskorak ovde. Njega da povedem. I samo se zakrećemo ovdje i dolazimo ovdje. I sad ponovo dolazim u situaciju. Ili ću šutnem ili je miss match, šta god. Ajmo da uradimo to. Preuzeli su. Ako preuzme, to je već nešto drugo o čemu sam pričao i mislim da je to ono na čemu mora da se radi. Odigra još jednom, sve isto. Napravimo blok. Kreni. Ali, desi se da ova igra dobru odbranu, ali će on malo da kasni, jel tako? Ti si ovdje sad. I on je u ovoj poziciji.
tog trenutka, kako je odigrao, ti će da se vratiš njemu, pošto on igra tako, i da se postaviš ovde, mu praviš blok. Ovaj igrač tamo, Kevin Panter, on će u tom trenutku da gleda, ovaj igrač je sad prioritet. Sve radimo za njega. Znači, on će da ima mogućnost, ako on... Molim te, izađi, ja ću da igram još jedno. Ajmo da uradimo sve isto. Sve isto. Ti se izbori da ne primim loptu tamo u početku. Ajmo. Znači, pravim fintu, otišu sam ovde, on me prati. Evo ga u kojoj poziciji, pogledajte. Sa jednom kretnjom, gde ga oblačim ovde, ja ponovo dolazim u onu prvu situaciju koju sam vam objasnio. Dođi ovde, gledam ga, navodim ga i nastavljam da igram. Ok? Idi tamo. Dođi mi napraviš blok. Međutim, ovaj igrač je pametan i vidi da ću ja da koristim to i dođe mi ovde na ovu poziciju. Nemam nikakav problem. Tog trenutka ja uvek učim igrače, uzmi ono što ti daje odbrana. Uzmi to što ti daje odbrana. Znači, on meni ne da izađem na ovu stranu, ali ja mogu da idem na drugu stranu. Tog trenutka ti menjaš ritam, ideš gore, ti se vrati i pravimo blok. A ja idem na drugu stranu ovde. I sve isto radim, ponovo. Dovodim ga ovde u ovu poziciju i sad, naravno, zavisi od tri stvari šta se odbrana opredeli. Da li će me prati, da li će da ide između ili će da bude preuzimanje. Ajmo da odradimo do kraja. Ajmo. Nastavi. Ulazi. Bravo. Odlično. Izvanredno. Ok. Znači, treba da... U ovom napadu treba da imate ideju šta vam je prioritet, a sigurno je, ako igramo ovaj napad, da će biti igrač koji je gore na liniji slobodnih bacanja. I da onaj drugi koji je tamo u odnosu na njega pravi sljedeću kretnju. Sljedeća opcija iz ovog napada. Šuteri. Ja ulazim ovde. Iz ove pozicije, što ja kažem njemu, igraj se sa njim. Znači, imaju to Amerikanci, dance with him. Idem na jednu stranu, idem na drugu stranu, idem opet ovde. Mnogo faulova će da iznudi igrač ovde ako je pametan. Već ovde u ovoj kretnji. Jer igrači koriste ruke bez potrebe. Odvrameni igrači. Onog trenutka kad ja krenem ovamo, ja ću sada napravim blok njemu. Idi na uzastopni blok, igrač broj 4. Idi tamo. Prvi isto ćeš da radiš kao što sam radio za ove male igrače. Znači, da gledaš kako te prati da radiš. Ili, je u redu? Ajmo da odigramo. Ti ćeš da odeš na suprotnu stranu. Ajmo. Bravo. Nastavi. Bravo. Odlično. I sve isto radi. Ok. I to smo mi imali spremljeno. Igrali smo ove godine za ovog Ledeja, koji je dobar šuter. Znači, imate igrača. Ovde imate za dva, za tri, a imate sad i za četvorku, ako vam je dobar šuter, da može da izađe. Uradite još jedno. Ako je preko bloka, naravno, otvoriš se dole i to je to. Dodaj loptu njemu tamo na... Sad se postavlja pitanje, ako ovaj igrač odavde... Izađi malo gore, verovatno će biti u ovoj poziciji gore ako si... Ako ne može šutne loptu. Sad su to nastavci koji vi treba da izaberete u odnosu na ono šta želite od utakmice. Ako to može da bude ovde, da se doda lopta ovde, dvojka tamo, pojavi se tamo. Znači, može da bude ovde split game taj. Da ti pripremi igrača, pripremi blokadu. Da odeš ovde, napraviš blok, tog trenutka idi na uručenje. Idi na uručenje. Idi odmah rolaj dole, a ja pratim loptu. Ti se pomeri ovde, ostani u ćošku tamo, skroz. I sad je to distanca. Ako imate... Brz pas ovde, on treba se zaustavi i da se loptu. Kako ekipe rotiraju, neko od ovih će biti. Da li će to biti ovde ovaj igrač sam, doda loptu, izbaci loptu tamo i nastavljamo close out situaciju. Ajmo da odigramo do kraja. Ajmo, gurni loptu, nastavi, bravo, izvanredno, odlično. Znači, da bi ovaj igrač ovde... Da ne bi dobio loptu, neko od ovih mora rotirati. To je već sad stvar da igrači gledaju i u pripremi utakmice znate da li su oni koncentrisani to da menjaju te pikove između dva visoka igrača, 4-5 što obično rade, ili će da pošalju nekog jaču trojku ako ima
što kaže, i visinu i kilažu da se bori sa visokim igračem, ali otprilike je to. I ponovo se vraćamo na isto. Krenuli smo sa idejom da igramo za šutera, izašla nam je četvorka koji je također šuter, nema šuta, moramo da nastavimo i morate uvek da imate opciju, da date igračima opciju kako nastavljamo i zbog čega nastavljamo. Jer će uvek tražiti. Ako nema nešto, on te gleda kao koč, a šta sad? Ok. Još jednom isto. Još jednom isto. Odlično. Stop, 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 stop. Da promenite detalj, veoma lako. Umesto, uzmi loptu. Kako je on krenuo, ti ćeš napraviš fintu i vrati se sad njemu. Dodaj loptu i sad imamo ovaj blok ovde. Nastavi, sad ti igraš, ti se samo otvoriš. Sve isto, sve isto, sve isto. Hand off, ajmo uručenje i nastavljamo. Znači da bude praktično uzastopni blok ovde za ovog igrača. I to je jedan detalj koji promenite na timeoutu, možete promeniti na treningu, možete igračima kažete, sad ćemo odigramo na ovaj način. Ajmo još jednom ovu varijantu. Odlično. Druga varijanta. Ajmo još jednom. Bravo. Bravo. Dodaj loptu. Izbacite loptu. Odlično. Nastavi, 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 nastavi. Stop, stop, stop. Umjesto sada rolaš dole, posle ovog pika ti ćeš da znaš da dolazi sad nešto drugo. I nastavit ćeš ovamo. U tom trenutku ćeš ti da ideš u blok njemu. Znači prvi je 4, pa je onda 5. I da dođeš ovde da šuteš loptu. Ajmo. Bravo. Dodaj. Ajmo. Izmeni. Pik. Nastavi. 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 Bravo. Odlično. E, izvanredno. I sad ste videli. Stop. Evo ovo dete nešto uradilo što je također veoma specifično. Umjesto da posle ovog bloka ide dole, on je uradio. Ti možeš da ubaciš odavde stripovanje, ali da? Možeš sigurno, čim si to uradio. Hvala Bogu, i treba da šutiraš. Znači, ima i ta situacija. I ponovo isto pitanje. Ono sam rekao, ako imate peticu koja je sposobna da ubaci, a ja, hvala Bogu, sam imao ovog mog Smajlija koji je prilično zainteresan da šutira tri poena. Tako da može da uradi to. Znači, iz jedne kretnje koja je bila inicijalno za šutera, smo došli do toga da je akcija za šutera koji je na poziciji 4, a u stvari ćemo da dođemo do ovoga koji je počeo sa penala. Ajmo još jedno da uradimo da bi trenerima bilo malo jasnije. Bravo, odlična brzina. Kreni, kreni, bravo, pravi blok, pravi blok. Diži se gore, ok, bravo, izvanredno. Odlično. Ovo su bili takozvani single pikovi ili jedan blok od lopte. Kako smo vi to već zvali, stvarno ne mogu da setim. Ali, s druge strane, smo došli u situaciju da posle svega ovog što smo odigrali, da imamo dva uzastopna bloka za šutera. E sad, da bi uprostili to malo, uzet ćemo jedan napad koji smo mi također igrali, gdje ćeš ti da budeš s ove strane. Daj igrač broj 3, recimo, da bude na ovoj poziciji ovdje. Da krene s one strane tamo. Šuter nek ide u ćošak tamo, šuter. Četvorka ovdje i petica ovdje. Ti si ovdje na ovoj poziciji. Možete da otvorite napad kako god hoćete. Može da bude uručenje ovdje, između ova dva igrača, a suština je da vas dvojica se okrenete tamo i da napravite uzastopnu blokadu za šutera. Znači, ajmo da uradimo tako. Ajmo da uradimo. Ajde. Idi, ti idi na hand off, samo mu dodaj, idi u ćošak. Ajmo. Blok. Odlično. Stop, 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 stop. Stop. Sve u redu. Ono što je meni mnogo važno, da tajming bude kad sam ja krenuo ovdje i kad je lopta već ovdje, da ti moraš da kreneš. Nikakve veze nema ovo s tobom. Ti samo zakrećeš i praviš tamo blok. Mnogo važno je sljedeće, da ovaj igrač za koga igramo, ti moraš da budeš blizu tvog odbranog igrača. I da budeš trpljiv da čekaš. Znači, ako je on onda, ti uvijek priđeš do njega. Ja ne dam igračima da stoje ovdje na ovoj poziciji. Ne. U napadu uvijek hoću da bude blizu igrača. Znači, hoću ovdje ili to onda blok. I čekam njega da napravi blok. Kad mi je napravio prvi blok, ja idem ovdje ponovo uz njega, malo više gore, malo više. Tu. I sad dolazim. I ponovo ista situacija kao single piku. Sve isto. Ja ga gledam.
ako me prati, uzimam loptu, ako mi je ovaj pomogao, u tom trenutku ti ideš dole, a ti se otvaraš, da bome. Ti se otvaraš. I ponovo gledam, ako on pomaže, to je pas tamo. Ajmo da uradimo da ga ti pratiš na blokadi. Bravo, odlično, izvanredno. E, to je to, bravo. I dobra brzina i dobar tajming. Druga opcija. Druga opcija. Ovaj igrač ovdje je sposoban da igra na donjem postu. Ok. Ja krenem odavde, dribam loptu. Vi ćete sve isto raditi. Ti dole na donji post. I dole na donji post. I ja znam da je on sposoban da ga pobedi 1-1. Ovo tamo je šuter, evo ti lopta, igra 1-1. Igra 1-1, slobodno. Stop. Trenutak kad on primi loptu, ti si izlazi ovdje. Dođi, dođi, dođi. Sve isto radi, ti si ovdje. Sve isto mi radimo. Tebi igrač prati, zalomi i traži loptu. Ne možeš, ne možeš da dobiješ loptu. Stani, samo stani. Nastavi dalje, nastavi dalje. U tom trenutku ti se vraćaš, četvorka. Dođi ovdje, a ti idi na drugu stranu tamo. Zašto, zašto to radimo? Da omogućimo njemu da ima igru ovdje 1-1. Ako timovi znaju da je on sposoban da ga pobedi, vjerojatno će neko da rotira. Sve ovo što smo radili je da pomognemo njemu da ima igru 1-1. Jesu ovo stvari tamo za šutera? Naravno da su šutera. Da li je četvorka, da li je ovaj koji će da izađe? Ponovo isto. Znači, single pikovi za malog igrača ili za četvorku. Ajmo još jednom da radimo. Od početka. Bravo, evo ga. Op, odlično. Igraš sve vrijeme 1-1. Ono što je meni bitno na kraju, to je da rade u dobrom tajmingu, da ti budeš sposoban da gledaš i na donjem postu, ono što je najvažnije, to je kad primiš loptu ovdje, da zaštitiš loptu. Daj mi loptu ovdje. I da čekaš njegovu grešku. Opet, probaj da mi osvojiš loptu s te strane. Spin. Probaj da mi osvojiš loptu suprotne strane. Idemo ovdje unutra. Ja savjetujem igraču napadu, čekaj grešku odbranjenog igrača. Čekaj grešku odbranog igrača, pošto će uvijek da napravi grešku da krene. Ali moja pozicija je ovdje. Onog trenutka da on napada, bilo kako ja tog trenutka se odlučujem na koju ću stranu da idem. Ok. Ima još jedna varijanta. Ajmo. Sve isto, ti idi dole, nemoj da mu dođeš loptu, nego čeka šutera. Ajmo, ajmo, šutera. Šuter. Ok, stop, stop. Sve ono što smo imali kao primjer malo pre u situacijama kad je on napravio blok, ovdje će da izlaze za mnom, ja ću igrati mjesto tebe. Ja ću igrati mjesto tebe. I on mi je napravio blok. I sad ja izlazim, idi za mnom. Ne, ostani malo gore, ostavi mi prostora. I on mi ne da izađem. Ja ću samo da napravim ovu kretnju, da se vratim i da napravim tebi blok. Ti izlazi sad gore. Igraš broj 4. Ok, uradite to još jednom, kad budeš sam šutni loptu na koš. Bravo, diži se gore. Odlično. Sve je isto. Kad on primi loptu, ako tvoj igrač pomaže, ti odmah ideš dole, a ti radiš pop-out da bi šutao loptu. Sve isto, samo se zamenili uloge. Tako? Samo zamenite uloge i to je to. Ajmo. Odlično. Evo, bravo. Bravo. Sve u redu. Pomeriš se samo malo ovamo ono, i gledaš, naravno, šta će se dogoditi. Ok. Uradi još jednom isto. Ajmo, šuter da izađe. Šuter da izađe. Šuter da izađe. Stop. Stop. Može da se desi da odbrana ne prati, što je također logično. Zato te molim da budeš malo višlji ovdje. Ovdje, na ovoj poziciji. Evo ovako. Dodaj loptu tamo playmakeru. Ako ti vidiš da on hoće ovdje da radi, da ide između, zakreneš se i ja se vraćam ovdje. Nikad tako nećeš dodati loptu. Naravno. Nikad tako ne možeš da doći loptu, moraš da napraviš dribling da sebi omogućiš bolji ugao i bolji pas. Ajmo, duradi. Ajde. Driblaj loptu. Ti traži loptu. Bravo, bravo. Evo, odlično, odlično. Stop. Šut nije šut. Nastavci su uvijek isti. Daj mu loptu. Kvalitet igrača koji imaš. Da li ćete, odlično, primi loptu, idi tamo. Da li ćete sada se odlučite da verujete da ovaj igrač ima kvalitet da igra 1-1, ti se pomeriš tamo, ti mu isprazi stranu, idi dole, nemoj da izlaziš, idi dole.
pomeri se, idi u ćošak tamo. Da li ćete dati jedan na jedan? O, to je ono što veruje tvoj igrač. Dođi sad ovamo gore, ostani dole. Ili ćete da ga zovnete na pik ovde, pomeri se, ti ostani tamo, igramo pick and roll. To je sad vaša procena u odnosu na kvalitet igrača koji imate. Kako ćete nastaviti? Znači, pokazali smo situacije da imamo single pick, da imamo uzastopne blokove. Sad ćemo da imamo situaciju da imamo tri bloka za redom. Ajmo u početnu akciju gde smo imali ono biranje ili ti, kako sam vam rekao, taj čuveni New York Fist. Ajmo, uđite. I izađi, gde god hoćeš. Izađi tamo na tu stranu. Dodaj mu loptu. Dodaj mu loptu. Stop, stop. Sve u redu, primi loptu tamo. Ovo je sad već napad malo drugačiji, gde ćemo da igramo posle ovog pasa, da ideš u blok petici ovde. I ti izađi gore. Znači, imamo poziciju 1, 5, 4, 3 ili 2, sasvim sve jedno. Ajde da kažemo da je ono trojka tamo. Da nam je ovaj prioritet, da je on šuter. Za njega igramo. Ovde, već u ovoj prvoj kretnji, ako imate ovog igrača na poziciji 5 koji može šutne, već ovde će da ima mogućnost da šutne loptu ako si mu napravio dobar blok. Jer inače petice odbrane igrači, oni uvijek izlaze malo pa gledaju onako, ajde, kao da ga testiram prvi put. Prvi put ga testira, onda mi na klupi dobijemo nervni slom, alo, šta radiš, rekao sam ti, ima šut, izađi i tako dalje. Znači, izađeš i odmah ćeš šuteš loptu. Malo zakasni, molim te. Ajmo još jednom isto. Dodajmo loptu, ajmo, napravi blok. Bravo, diš se gore. Ok, odlično, izvanredno. Ono što, kad budete prvi put, ako imate takvog igrača da može da ubaci, morate igraču ovdje dati mogućnost. Ovaj igrač, drugi put kad budemo igrali ovaj napad, drugi put, znači odigraj sve isto. Ja igram mjesto tebe, izađi. Izađi. On će da stane i da mi ne da idem gore. Opet je ista priča. Uzmi ono što ti daje odbrana. Ne da mi idem gore. Ja ću dodati na ovu stranu. 4-5. Sigurno će bude switch. Sigurno. Znači, ja tebi, ti znaš da moraš da blokiraš tvojeg igrača. Ja krećem ovde, on ide kao lud gore, ne da mi. Ja se okrenem na ovu stranu ovde i dobijem loptu odavde da šutnem odavde. Da li je 2 ili 3, to mene zanima. Uopšte nije bitno. Ajde da uradimo još jednom isto. Da, da, ti mu samo svog igrača zablokiraš. E, ne daj mu da ide gore. Ti znaš već, jednu ti ubaci odavde. I ne daš mu da ide gore, je li tako? Ajmo. Ajmo. Bravo. Ok. Morate čitati i da vidiš ako igra na taj način, on blokira, znači moraš da praviš taj takozvani curl, jel? Da napraviš da ovde ideš. Nemoj da ideš tamo, ne njemu lako. Da si nastavio ovde, pored njega, lako bi šutno. Idi rame uz rame da šuteš loptu. Ok, ajmo još jedno da pokažemo samo trenerima opciju. Dribla loptu, bravo, e bravo, e to je to, e to je to, izvanredno, ok. Znači, inicijalna ideja ovog napada je da svaki igrač, bilo kakvu kretnju koju pravi, da bude opasan po koš, odnosno da gleda koš i da može da šutne loptu. Rekao sam da hoćemo da igramo za njega i sad dolazimo do te situacije, 3 uzastopna bloka. Sve odigraj isto, sve odigrajte isto, kreni od početka, odigrajte isto, izađi na tu stranu tamo, ajmo, primi loptu, primi loptu, idi mu dole u blok, izađi gore, izađi gore. I sad počinje napad. Nema šuta, daj mu loptu, daj mu loptu. Sad ćemo u ovom trenutku ovako da radimo. Ovaj igrač koji je dodao loptu će da krene ovde na ovu stranu, a ti ćeš da foliraš flare. Znači, kao da mu daješ. Vraćam se ovde, idem na uručenje. Onog trenutka kad sam ja krenuo po loptu, tog trenutka ti ideš da mu praviš blok i ti ideš tamo gde je on bio, na onu poziciju onda. Sačekaj tu blok, sačekaj tu blok. Ok, ne, gde je on onda na liniji, tako je. Tog trenutka, kad sam ja sam već došao ovde, ti si treći koji praviš blok, idi dole, idi dole. Na kraju dolazimo da su dva uzastopna i ovaj treći koji je isti kao prvi koji smo radili, single pick. Znači, ti ćeš da gledaš odbranu kako te čuva. Ako te prati, ićeš gore, ako ovo, ideš dole u ćošak. Ajmo da odradi.
Finta, primi loptu, pravimo blok, ajmo, na uručenje. Ajmo, nastavi, bravo, odlično. Stop. Sve si lepo uradio, samo ne, ono što je najbitnije. Idi uz njega, on te prati, napravi ovu kretnju da zalomiš. Ajmo. Nastavi, ajmo, op, primi loptu, uručenje, kreni, bravo, zalomi. Opet nisi zalomio. Zalomi kad te prati. Znači, taj detalj je najbitniji. Izaći 50 puta, nikad neće napraviti prednost. I to je ono prva stvar koju sam pokušao da vam objasnim u ovom napadu. Ok. Malo mi fali tajming. Znači, kad dodaš loptu ovde, moraš brže da ideš sa uručenje. Napravi samo jednu fintu, iskorak ovde. Vrati se, a ti koji si na uručenju gore, vrati se što brže da napraviš blok. Ajmo. Ajmo. Bravo, dodaj loptu, idi. Kreći. Bravo. To je sad bilo dobro. I sve je isto. Stop. Sve je isto. Znači, ti ćeš ili da ideš ka košu da tražiš loptu, ili ćeš se otvoriš. Ne mora bude tri poena. On sa pick and popom i odavde uglavnom će biti sam. Znači, to je šut koji visoki igrači veoma lako ubacuju. Ok. Tri bloka za šutera. Ajmo da odigramo još jednom isto. Ajmo. Ok. Primi loptu. Izbacilo, idi na njega. Ok, stop. Odlično. Zastani samo malo ovde. Svi znaju da igramo za njega. Ovde je igrač, nastavi ti kretu tamo, nikakav problem. Ovde je sad igrač koji će da ide kao lud. Trener mu je rekao, nemoj da ti primi loptu slučajno. Slučajno, to je najvažnije. Pošto on ide kao lud, ja ću njega dovedem sad ovde u situaciju i umjesto meni on da pravi blok, ja ću napravim blok za njega. Bacimo loptu gore. Promenite detalj. Igrači mora budu spremni. Pametan igrač koji je šuter, on to već zna, ne treba mu trener. I on će se dogovori s visokim igračom i kaže, umjesto ti meni, ja ću tebi. Probajte da odigrate tako. A ti igraj, molim te, odbranu na taj način. Ko je tamo ovaj na šuteru? Ajmo, sve isto. Ti zastani malo na petici gore. Ajmo. Zastani malo. Op. Aj, bravo. Odlično. I sad, naravno, sad ide ponovo isto. Ponovo isto dođi gore. Napravimo taj slepi blok. Uzmi loptu. Dođi gore. I on u zadnjem trenutku će mu kaže, ej, blok, i preuzmi. Idi dole. Izlazi šuter ovde i ponovo se vraćamo. Mi s meč situacije i nastavljamo da igramo i da napadamo kako već znamo da napadamo. Ok. Početna situacija. Odigrali smo par puta to. Odbrana zna, pripremaju se. Hoćemo novi detalj. Ajmo da odigramo ponovo isto sve. Dodaj loptu. Idemo u blokadu dole. Primi loptu. Idi na uručenje. Nastavi. Nastavi. Stop. Svi znaju da ćemo završimo tamo. Promenimo. Sad ćemo da pošaljemo u trenutku kada on ide keca, playmakera, da napravi blok četvorci. Izađi šutni loptu, slobodno. Ajmo. Uradi još jednom. Napravi blok. Ajmo. Kreni. Uručenje. Op. Bravo. Diži se gore. Odlično. Svaki put kad smo odigrali prvi put je imao lak šut igrač na poziciji 4. Svaki put. Ajmo da nastavimo. Znači, ti kad primiš loptu četvorka, stani. Stani. Ajmo. Sve isto. Stop. Ne može da šutne loptu. Imamo nastavak. Pogledajte sad raspored igrača. Petica je dole, šuter je tamo, ovdje jedinica. Kako je on primio loptu, da bi dali njemu mogućnost da igra 1 na 1, jer verujemo da je dobar igrač, nije mogao šutne,
Poslaćemo ovoga igrača ovdje, pravi blok petici. I ti idi sad dole. Molim te, ostani na toj poziciji tu. Malo bliže, tamo, malo bliže loptu, dodu si loptu. Da ostavimo ovdje ovaj prostor. Zašto? Pametni igrači, ako hoće šutnu loptu, najlakši način je da ti budeš onaj koji pravi blok. Jer će uvijek tvoj igrač nekako malo da pomogne. Znači, ja sam playmaker ovdje, napravio si blok njemu, idi tamo, idi tamo, idi tamo, idi tamo. Praviš mu blok, igraj odbranu njemu. Igraj odbranu. I pomozi malo na ovome. Samo malo pomozi. Radi flash. Traži loptu i odmah šutni. Ajmo da odigramo još jednu. Ajde. I traži loptu. I diži se gore odmah. Ok. I ovdje imate također situaciju, ovaj igrač kad primi loptu, pošto je njegov pomogao jedan sekund, da je uvijek kasni malo, to je ili lag šut, ili ako dotrčava do njega, to je lagan close out. I završava se obično sa faulom. Naravno smo to igrali. Bogdane, sam već zaboravio iz ovoga. Svega sam sjetio. Svaka mi čast. Ovaj napad je recimo Dule Vujošević, kada je bio moj trener, igrao s Partizanom, ja sam bio igrač. 87. godine. Ovaj smo napad igrali. Sad je 2023. Košarka se menja, neke stvari se nikad neće promijeniti. Ovaj napad smo radili. Uzastopne blokade za šutere, nismo radili ovaj nastavak, ali sve ovo ostalo smo radili. Ja mislim da je napad koji smo koristili, koji ćemo koristiti, naravno ne uvijek, pošto u toku sezone imaš toliko tih poziva i naravno da je bitno da kad pripremaš utakmicu da izabereš nekih desetak napada koji će ti biti osnovni napad. Inače, imam osnovne napade, ali kad pričamo o šuterima, to je ovo. Znači, prošli smo single pick, prošli smo uzastopne blokade i prošli smo ovu situaciju gdje imamo tri bloka. Napadi za šutera mogu da budu druge situacije gdje imate i dupli blok. I to je nekad bilo najmodernije. Ja verujem u to da su dupli blokovi nešto veoma dobro. Ima jedan problem, pošto se igrači koji postavljaju te blokade ponekad kreću, a kako to zovu Amerikanci, taj takozvani elevator, onda su sudije sklone tome da sviraju faulove u napadu. Ponekad bez razloga. I mi imamo to na sastancima Eurolige da gledamo i da se pokazuje sudijama da su pogrešile, ali ima i situacija da stvarno igrači u napadu postavljaju pogrešne blokade, onda se kreću. Opet ponavljam, sve zavisi od malog igrača, on treba da dovede. Visoki igrači treba da budu u poziciji upravo ovoj, da stanu i da se ne pomeraju. Svako pomeranje, naravno da je to faul u napadu, jer ulazite u problem cilindra. Jedan prost napad ću da vam dam koji sam igrao. Petica ovdje na ovu poziciju. Petica ovdje. Na kapicu gore. Četvorka ovdje. Šuter. Jedan je ispod koša, a drugi je ovdje. U prožetku linije slobodnog bacanja. Ok. Napad će početi tako što ću ja dodam loptu ovom igraču ovdje i onda ću da odem ovdje da napravim blok tebi. Ti ćeš naravno da iskoristiš to, ali da protrčiš dole. Da protrčiš dole. Malo samo se pomeri tamo. Tako, još malo, još malo. Korak jedan, moja greška. Korak još jedan. Bravo, odlično. Imaš pas dole ako ovaj zakasni. Neće zakasni. Igra dečko dobro odbranu. Tog trenutka ja se vraćam ovdje u ovu poziciju. Ok, ti ideš dole, dole i staješ tu. Tog trenutka ti se samo zakrećeš i praviš blok ovom igraču. Ti dolaziš ovdje, idi i na fintu bloka mi napravi. Fintu bloka. I odmah se otvori, takozvani slip. Idi tamo. Ovdje finta, prebaci loptu, op, op, izvini. Gledaj loptu, uvijek gledaj loptu. Nemoj nikad zaboraviš da gledaš loptu. Najvažnije, ne može se igra košarka bez lopte. Ajmo da odigramo još jednom, to ćeš da uradiš isto. Sve uradite isto. Ajmo, op. Napravi blok, protrči, vrati se, primi loptu, ajmo, slip, dodaj mu loptu, napadaj, odlično. Kako primi loptu, ti se pomeraš, daj mu da igra jedan na jedan. Pomeri se. E, imaš dvije mogućnosti, ili ćeš da odeš na drugu stranu, ili ćeš da odeš ovdje u ćošak. Ali nemoj da ostaneš tu sigurno. Znači, ili ovdje, ili ćeš da odeš na drugu stranu, šta god hoćeš. Ajmo još jednu. Bravo, napadaj. Bravo, odlično.
sve ovo priprema za ono što tek dolazi. Kad budete prvi put odigrali na ovu stranu i dati igraču jedan na jedan, lako će biti ovome posle toga da nastavi. Znači sad dolazimo do suštine ovog napada. Sve isto uradite. Sve isto uradite. Ajmo. Primi loptu. Traži loptu. Bravo, nastavi. Nastavi. Stop. Ti će da budeš u toj situaciji. Kad si napravio blok, odmah se vraćaš u ovu poziciju ovde. Obojica sad pravite dupli blok za njega. Ovde ste zajedno, sastavi. Malte ne da sastavi, ostavite samo ovoliko prostora između vas. Evo, samo ovoliko prostora. Da on može da izađe ovde pored vas. Ok, ti ćeš naravno, kao i pre toga, da gledaš ovog igrača. Idi, molim te, s ove pozicije samo. Trenutak, kad on protrčava, je trenutak za tebe da kreneš, da izađeš, da šuteš loptu. Znači, ja gledam tamo, gledam njega, a znam da izlazi ovaj igrač. Bam. Ok, ajmo odigra. Op, ajmo, bravo. Izlaziš i dižeš se gore. Odlično. Znači, opet vam ponavljam, najveći problem je da ova dva igrača se ne kreću. On, ako vidi kako se odluči odbrambeni igrač, on može da pravi da umjesto duplog bloka da bude uzastopni. Znači, ako me prati ovako, ako me prati, ne dam, ja mogu da napravim i ovu kretnju, a mogu da napravim i ovo, da se vratim ponovo i da četvorka izađe. Sve ono što smo imali u ovim prethodnim napadima. To je uvek izbor igrača i uvek će igrači pametni sami da nađu rešenje. Naravno da mora postoji signalizacija da im kažete, ajde odigramo ovako, jel igrači imaju ideje, ako ima jedan ili dvojica i ako se dogovore, ako je na praznom delu terena, ok. Ali mora sva petorica da budu, što bi rekli, na istoj stranici. Ajmo da odigramo još jednom, samo da pokažemo trenerima glavnu ideju ovog napada. Odlično, bravo, bravo, izvanredno. Evo, našli su momci rešenje, izvanredno. Ajmo sad, molim te, još jednom da odigramo sve isto, izađi. Ti izađi, napravite mu dupli blok i ne možeš da šutneš. Ti si izvanredan odbrambeni igrač. Ajmo. Opa, ajmo. Nastavi dole, op, ajmo. Op, stop. Idi sa njim. Stop, samo stani. Došli u situaciju da ne možeš da šutne. Naravno da moramo da damo igračima nastavak. I to je sad ponovo najbitnija stvar, šta hoćete od napada i koji kvalitet ima taj igrač. Znači, to može da bude sljedeća varijanta. Može da bude, idi u korner, pomeri se na 45, idi u korner dole, dođi mi na pik. Igramo ovde. I vi znate sad da je to, čim je malo iskakanje, to je ovaj pas ovde i to je toga posle šaha. Jel' tako? Međutim, ima i drugi nastavak. Idi dole. Ostani tu. U ovoj situaciji ovde. Ja sad neću da nastavim pick and roll. Samo se malo pomeri. Dodam loptu njemu ovde. I tog trenutka krećem da pravim fintu i idem da primim flare pick. Za tebe je to signal. Ako sam ja dodao loptu, kad ja idem gore da ti protrčiš. Utrči i traži loptu, najagresivnije. Da bi mi ostao ovaj ovde prostor da niko ne može da rotira, da ja primim loptu i da šutnem 3 poena. Ajmo da odigramo tako. Majstore, sve za tebe, a? Mora si dobar šuter, jebote. Ajde. Nastavi, bravo. Primi loptu, dodaj četvorci. Ajmo, op. Bravo. Coach, ovi tvoji sve razumeju, jebote. Svaka ti čast. Ne, ozbiljno ti kažem, aplauz za ovu decu, brate, izvanredno rade, majke. Svaka vam čast. To je privilegija trenera kad im objasniš jednom da ovako uradi da shvate. Nije to lako. Moje iskustvo nije baš tako. Znači, došli smo sad do nečega što je, duplimo, pokazao sam jedan. Ima tu sad tih akcija koliko god hoćete. To možda bude iz, recimo, zipera. Uzmi loptu, ajmo sad dole, izađi novog igrača ovde. Primi loptu, ista je otprilike situacija. Dođimo ovde, napravi blok, ti protrči tamo, a vas dvojica sad zakrenete i to je za onog igrača ovde. I sve je isto kao ranije, je li tako? Ajmo da odigramo. Znači, iz tog nekog
zip napada da bude otprilike isto. Ajmo. Aj. Ziper, bravo, dodaj loptu, napravimo blok. Ti ga gledaš tamo, bravo, i u zadnje sekunde. Odlično. Samo sekund. Samo sekund. Znači, super ste uradili. Jedino što ti koji dodaješ loptu, daj mi loptu. Ti koji dodaješ loptu, dođi ovdje na ovu poziciju, molim te. Dođi ovdje na ovu poziciju. Idi dole. Ti ga uspavaj tamo. Gledaj, pravi se da si nezainteresovan. Prođi, prođi, prođi. Znači, ti gledaš njega ovamo i napraviš ovaj iskorak da njega nateraš da poslije toga ne možeš da igra dobru odbranu ovdje kad budeš dodavao loptu. Znači, uvijek pripremi. Uvijek ih učite da kamufliraju ono gdje će da dodaju zadnji pas. Uvijek. I pogotovo ako odbrana agresivna, ajmo sad odigramo sve isto. Sve isto. Sve isto. Ja sam ovdje. Ja sam ovdje. Idi da, ova zadnja situacija. Zadnja situacija. Ajmo. Igraj, igraj. A ti budi agresivan na meni. Budi agresivan. E sad, stop. Oni se kreću. Ja sam jedan na jedan. Jel tako? Ako je on agresivan ovdje, prestaje, ovo mene zanima. Ja uvijek kažem igraču, ako ti je agresivan, napadaj ga. Jedan na jedan. Oni su koncentrisani ovdje da brane ovaj blok, a on je koncentrisan na ovu njegovu kretu. Znači, ja imam igru jedan na jedan. Što je također na neki način esencija košarke. Znači, jedan na jedan. Ovdje, ako je agresivan, napadaš. Ali ono što sam ti ja predložio, da gledaš ovdje i da se zakreneš, da budeš sposoban da dođeš levom rukom. Ajmo još jednom da igramo. Odlično. Bravo. To je drugi primjer. Možda bude još jedan primjer, recimo, onoga što se nekad igralo mnogo, pa ponekad kad se ubaci i sami se iznenadite koliko to bude lepo i koliko su vaši igrači sposobni da daju lak koš. Ja sam playmaker ovdje i sad ću da odvedem loptu na ovu stranu ovdje. Idi dole. Idi dole. I napravi blok njemu. Ti pripremi. Vas dvojica se sastavite gore. Sastavite se gore. Isto dupli blok. Napravimo blok. Napravimo blok. Idi dole. Ako je preuzimanje 2-3, možda je mismatch. Možda gledate dole. Izađi gore. Evo. I sad odavde možda radite šta god hoćete. Ima opcija bezbroj, ostavit ću vama da sami odlučite šta vam se sviđa i kvalitet igrača koji imate. A ako neko zainteresovan, mogu i da objasnim i nastavke. Ajmo da odigramo tako. Stop, stop, stop. To možda bude i sa pikom, da bude malo teže za odbranu. Znači ja krenem, znam da je to akcija, krenem ovdje kao da uzem njega, vratim se ovdje, pik mi napravi. A vi ste već u kretnju. Vi ste već, i sad, kad imate pametnog igrača, i tamo. Zato što sam ja doveo ovoga ovdje, samo inicijalnu poziciju, molim te. Inicijalno. Krenuo sam ovdje i sad sam doveo ovoga ovdje. Idi već u blokadu. A oni znaju da je to tamo. Ja imam prednost. Idem na koš. Napadam koš. Prva opcija. Ako imam mogućnost da ga probijem, dam lako koš, što da ne dam. Kakav napad, kakav, što bi čekali. Ali sad odigrajte kao da je dobra odbrana. Ajmo. To mi se odesilo. Odlično. Stop. Primi loptu gore. Primi loptu gore. On je na ovoj poziciji ovdje. Kako je on primio loptu ovdje, ti koji si dole, istog trenutka idi u ćošak tamo. Beži u ćošak. Ovdje. Sad dolazimo do onoga kako to svi zovu rogovi, jel? Igrač je ovdje i ovaj igrač je ovdje. Može da bira da li će da ide na stranu četvorke ili na stranu petice da igra ovo. Može da napravi ono što smo već napravili prethodno, da dodam njemu loptu ovdje, primi loptu, da napravim kretnju. Tog trenutka ćeš ti da utrčavaš i da tražiš loptu agresivno, napadne, imaš ceo reket za tebe, a ti ćeš meni napraviš slepi blok ili ti flare i ja idem ovdje. Je li ovo za šutera? Pa naravno da je za šutera, ako napravi dobar blok ovdje. I ono što sam pričao Golden State, svaki put kad taj igrač napravi blok, on će slipo da se zaustavi ovdje zato što ima igrača dole ispod koša. Ajde, uradimo do kraja. Bravo, primi loptu, ajmo, dodaj, flare, evo ga, sam je, bravo, odlično, super, super. Vrati. Dođi ovdje, dodajmo loptu tamo, sve isto radite, sve isto, apsolutno sve isto, sve isto. Aj, op, op, istrči, bravo, dodaj loptu, flare, odlično.
Dodaj mu tamo. Stop. Ništa nismo dobili. Zaustavi se. Jel možemo sad da se vratimo na onu... Ostani tu. Da se vratimo na ono što je bilo inicijalno. Ponovo isto. Ovo su dva igrača. Ali ti umjesto ideš u blok tamo, ti ga zoveš, dođi, priđi ovdje. I umjesto ideš u blok, ti sad izađeš ovdje i ponovo smo u istoj situaciji. Ajmo da odigramo do kraja. Ima vremena, nije ovo toliko dugo. Možemo čak i da gledamo koliko sekundi nam treba. Ajde. Bravo. Brže, malo. Promijeni ritam. Ajmo, dodaj loptu. Flair, op, nastavi ti sad. Nastavi, op, bravo. Evo, odlično. Šta kažeš, Bogdane? 10 sekundi. Eto. Znači, od jednog ovog, kako se zove, elevator ili ti duplog bloka, dođemo do drugog duplog bloka. Sljedeća situacija koju imamo, to su nešto slično ovome. Blokovi u leđe ili flare, kako se zove. Kreni iz zipa ponovo. Jedinica ovdje. Šuter neka dođe ovdje. Primi loptu. I sad, pardon, ti ćeš da dođeš na penalu ovdje. Ti ćeš da budeš na penalu. Može izbiranje, bolje izbiranje. Ajmo izbiranje. Biranje kao prvi napad što smo radili. Izbiranje. Primi loptu gore, stop. I sad, kad si dodao loptu ovom igraču, dođi ovdje. Jedinica, naš playmaker. Greg Popović, San Antonio napad. Ok, u vrijeme kad je dominirao NBA-om. On ide, ti si na penalu, molim te, samo si na penalu. On ide i prima uzastopni blok. Ovaj igrač koji je na penalu, ti uvijek pratiš playmakera. De gond on da ide, ti ideš na istu stranu. Spustiš se ovdje, ideš na istu stranu. Ajmo da odigramo taj detalj samo. Ajmo. Mislim, kako god hoćete da uvedete, nema veze. Da li ćeš da mu dodaš loptu pa ti da protečiš... Izađi iz zipera, ajde da vam bude lakše. Iz zipera, ti ostani tu. Ajmo, primi loptu. Evo, odlično, ulazi. Ajmo. Bravo. Stop. Odlično. Ono što bi trebalo da bude bitno, to je da inicijalni screener bude petica ovdje. Znači, ti idi na drugu stranu. Objasnit ću vam zašto. Ajmo još jedno. Ajmo. Bravo, ti ga prati. Stop. Malo bolje loptu dodaj, sve u redu. Uzmi loptu. Suština je da vam je ovdje šuter koji je dodao loptu. U tom trenutku, kako on izlazi, ti mu pravi blok, nek to bude kretnja. Ej, ovdje je najvažnije. Znači, ti posle tog pasa napraviš ovdje iskorak, dođi mi u blok. Kako ja protrčavam pravi dribling, u punom sprintu idem ovom. Ok, uradite. Ako budeš sam, diži se gore, šuteš loptu. Bravo, odlično. Lepo mu kaže, pazi blok, ali malo kasno. Sve ovo može da radi playmaker, dođi. I uopšte nije bitno da li je to strana toliko petice ili četvorke, ali opet vam ponavljam, četvorkom će biti malo teže zato što se menjaju. Ali vi lepo možete da napravite napad da imate dve petice unutra. Stavite dva igrača koji su sposobni da igraju jedan na jedan ispod koša, da je malo teže da se menja. Znači stavite, imate u timu dve petice, igrate sa dve petice. Sve isto uradi playmaker, ajmo. Primi loptu, uđi dole. Ti stop. Ne, nemoj tu da mi praviš blok. Napolju. Ti si napolju, ovdje si. Ovdje, ova je pozicija, evo. Malo ovdje, da mu daš prostor. To je to. Kako on igra, u ovoj situaciji krećem, ali ja se vratim sad na ovu stranu. Ti me prati. Daj mi loptu i sad je sve isto. Ti mu pravi blok. Bam. Ajmo da odigramo ponovo isto. Bravo, vrati se. Dodaj loptu brže. Promijeni ritam. Bravo, izvanredno. Ok, izvanredno. Stop. Sve isto. Uradite sve isto. Samo ću ja da igram kao playmaker. Daj mi loptu. Ajmo. Izlazi gore, ziper. Idem ovdje, ulazim. Ajmo, igraj odbranu.
fintiram, stop, vraćam se, ajmo. Op, sve isto kao na početku, za četvorku. Što su detalji koji uvijek možda koristiti. I onda posle toga nastavljate napad, kako hoćete da nastavite i šta hoćete nastaviti. Znači, došli smo do nove situacije za šutera da ima tu flare situaciju. Hand off. Hand off situacije, da šuter izlazi da šutnu loptu. Ajmo neku klasiku. Igrač ovdje, šuter. Šuter, drugi šuter dole u korneru. Ovdje petica tamo, četvorka ovdje. I ovo Iverson napad, kako zovu, on ide tamo. Kako on prolazi, idi dole ispod koša, tu stani. Ne, ti ostaneš na toj poziciji. Vi ste napravili uzastopni blok. Već uzastopni blok daje mogućnost ovom igraču šutne. Kako? Dođi tamo. Sloni se. Odnosno ti se sloni, a ja ću digram. Ja sam ovdje i krenem ovamo. Idi ispod. Vam. Nemanja Nedović. Izvredno se kreće. Svaki put napravi fintu, ostane i šutne loptu. Ok. Napravio sam fintu, on me prati tamo. Idi tamo, dolazim ovdje. Međutim, neće, plaši se, prati me. Znači ja samo ga gledam, napravim mi blok, dolazim ovdje i sad imam već prednost. Jel' tako? Međutim, ne zanima me to, hoćemo da igramo do kraja. Hoćemo ovo što sam rekao za šutera. Idi pravi blok četvorci. Ok. Dođi ovdje. Igram pick and roll. U tom trenutku mu pravi flair. Bam! Isto je sve. Ajmo. Počnemo s tom idejom, na primjer. Ajde. Bravo. Ok. Izvanred. Odigrate jednom ili dva put to, a onda može da bude i drugo. Ono što većina ekipa radi. Igra pick and roll s četvorkom, pa poslije toga Kad budeš primio loptu, ti mu samo vrati, a ti koji si na pet, vrati mu se u pik. Pokazat ću vam, ajmo još jednom, ajde, bravo. Idim u pik, ti ostani ovdje. Odigraj, vrati mu, igraj pik. Ok, bravo. Daj mi loptu sad ovdje. I sad ćemo dođemo do ovog napada koji sam teo da vam pokažem. Daj mi loptu. Sve isto uradite. Ti dođi u tu poziciju dole. Ajmo. Idi dole, bravo. Idi, stop. Umjesto da dodam loptu tamo, ostani ti tu. Ja ću dodam loptu njemu ovdje. I ja ću da foliram i da idem na ovu stranu ovamo. Tog trenutka, kad sam ja dodao loptu, za tebe je signal. Ti si u toj poziciji, ti ćeš ovdje budeš. I sad imaju dve stvari. Ako je ovaj igrač gore, budi agresivan tamo s njim. Ti ćeš da odeš da mu napraviš slepi blok. Idi gore i probaj da mu dodaš loptu. Odmah mu baci loptu. Ok. Ajmo da uradimo taj detalj. Ajde. Znači, najagresivnije protrči tamo, idi samo u ćošak, onaj ćošak, ništa drugo. Ajmo. Bravo, dodaj loptu, protrči. Blok, ajmo, odlično, super. Stop. Sve isto, uzmi loptu, ostani u ćošku tamo, dođi ovdje. Postavlja se pitanje sad, ako ovaj igrač nije agresivan, znači blok ne vredi, on je ovdje, ostani dole. Tog trenutka, on je bloker. Ali da vratimo prvu situaciju. Znači, recimo da je on agresivan, a ti pomozi malo. Trči tamo na uručenje, idi odmah da se digneš i da šuteš 3 poena. Ok, ajmo, uradite tako. Bravo. Op, idi na uručenje, odmah se diži. Diži se gore. Bravo. Ovdje ako je preuzimanje, ovog trenutka kad ovaj visoki igrač izgleda, to se obično završava sa zakucavanjem visokog igrača. Ako ovaj visoki pomogne. Znači, ajde ti sad kad on bude izašao ovdje, izađi, idi dole, dodaj mu loptu odmah, nek zakuca. Ajmo. Op, dodaj loptu, ajmo, blok, ajmo, napadli, op, ajmo. Tako je, ili ćeš izbaciš loptu napolje, jedan od ova dva igrača će biti sami, kao što se uglavnom dešava. I sad sam teo da vam pokažem onu varijantu ukoliko je ovaj igrač nije agresivan ovdje, ajmo dole, sve isto uradite od početka.
Sve isto od početka, od početka, od početka. Ajmo. Odlično. E, stop. Ali on je sad ovde. Ne možeš da mu praviš blok. Sad ćeš ti njemu da napraviš blok. I to je, sad je uzastopni blok. Znači, ima jedan blok, ima uručenje. Ideš tamo. I sve je isto. Kako ovaj igrač sad radi, sad ovde zavisi. Ako nema šut, može da bude pop out. Ako imate igrača koji nije sposoban da šutne, ti ćeš ideš dole da uzmeš. Ostani ovde na ovoj poziciji, a ti moraš da ideš dole skroz u korner. I sad ću da vam kažem nešto što je mnogo važno. Tvoja pozicija je u korneru. Korner. Korner i tvoja pozicija u korneru. Znači, ja igračima na terenu, na treningu govorim, ako stoji ovde, ajmo na liniju trčanje. Za mene je to najvažnije od svega u ovom napadu. Razdaljina između igrača u napadu. Da ne daš odbrani mogućnost da stigne da rotira. Jer u onom trenutku, idi tamo, idi tamo. Kad si ti napravio taj blok, napravio si blok i on pomaže jedan sekund, idi dole, idi dole. Neko od njih mora da pomogne ovde. Ako on pomaže, dolaziš ovde, on je sigurno ispod koša. Dodaj loptu i brz pas tamo. Close out, shoot, šta god ćete. I zbog toga insistiram na tome da igrači budu u korneru, a da ovaj igrač ovde bude. I odnosu na to da gleda njegovog odbranjenog igrača, kako on reaguje. Zadnja situacija, molim vas, hand off-a. Uručenje. Uručenje. Kako on ide, idi dole. Kako on ide, ja se pomeram sad ovde. I pogledaj sad razdaljinu. Jer može on da stigne do mene? Bam. Tri poena. Ajmo da uradimo to do kraja. Odlično. Još jedan napad, recimo, iz uručenja. Sve isto ovde, krenite kako ste krenuli. Ajmo, protrči, protrči, vratimo se u blok, vratimo se u blok, odlično. Sad ću ja dodam loptu ovom igraču ovde, ok. U tom trenutku promeni poziciju, samo idi tamo ispod koša. I tamo, tamo ispod koša, ok. Kad sam napravio i kad sam mu dao uručenje ovde, samo sekund jedan. Kad sam napravio i kad sam mu dao uručenje ovde, možemo da nastavimo. Da ja dolazim na tebi na uručenje ovde, idi mu ti prvi u blokadu. Idi prvi u blokadu. A ti, umjesto da primiš blok od njega, napravi blok za četvorku. Ok? Jer svi očekuju za šutera. Ti napravi iznenađenje, napravi ti blok njemu. Ajmo. Bravo. Idi na uručenje. Na uručenje. Opa. Opa. Opa, bravo, izvaredno. Znači, pravite kamuflažu da je za šutera uzastopni blok, a na kraju odigrate za igrača broj 4. Može da se odigra i drugi napad, koji takođe je valjda godinama igrala ova argentinska reprezentacija. Za Ginobilija. Pa su onda svi to posle toga igrali. Šuter, Ginobili, tamo petica ovde, tri dole i četiri ovde. Ti si tu. Tamo si, šuter ovde, jasno. Napravi mu donji blok. Primi loptu. Idem na uručenje ovde. Tog trenutka ti pratiš njega. Znači, on je prioritet. Gde god on se kreće, ti ideš na suprotnu stranu. Idi i koristi flair tamo. Ajmo, ti s ove strane. Znači, obe strane nam radi. Nastavi, nastavi. Ti s ove strane. Međutim, ja čekam njega. Idi dole ponovo u tu situaciju. Ponovo, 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 ponovo. Ti se vraćaš ponovo dole. Nastavi, nastavi, ti nastavi, nastavi, nastavi. Praviš mu blok tamo. Ovuda, ovuda, ovuda. A ti ponovo izlaziš oko petice. Ajmo, dodigram. Ajmo. Bravo, idi na uručenje. Ajmo, kreni, promeni ritam. Promeni ritam, ajmo, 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 promeni ritam, tako je. E, samo te molim da ostaneš malo na ovoj poziciji ovde. I oni će posle toga dolaze. Kako dolaze ovde, ti se ne pomeraš, on mora da navede igrača. Ali najbitniji je on, za njega igramo. Znači, ti ćeš da dođe, evo ja ću da igram mesto tebe. Ja ću da igram mesto tebe. Ajmo, daj mi loptu ovde, ok, ajmo.
uručenje, stanem, idem ovde, gledam, ušao sam, ne valja, moraš da budeš tu, na toj poziciji. Ušao sam ovde sad, ponovo imam ja pravo da biram. Znači, ja ću da ga dovedem ovde na ovu stranu, ti mene pratiš. Da ja idem, ti ideš na suprotnu stranu. Znači, on ide ko lud ovde, ja ću se vratim na ovu stranu. Krene za mnom, kreni za mnom. Napravio sam fintu, sad izlazim ovom. To je ono što sam rekao, ovde, ovi pokreti, ovo je najvažnije da izađeš da šutneš loptu sam. Ajmo da odigramo. Odlično. Evo ga, nova ideja iz ovog napada. Sve isto. Ovo ste imali isto prilike da vidite, igrao sam i ove godine za ove moje šutere, ali, na primjer, igrač koji se najbolje kretao u ovim kretnjama je Anđušić, koji to najbolje čita. I koristili smo ga i davo nam je dosta toga pozitivnog, ponekad i negativnog. Ajmo isto da odigramo. Isto. Sve isto. Dodam ti loptu. Kad ti dodam loptu, idi, na uručenju smo. Idi, zastani ovde. Zastani tu, samo stani tu. Stani tu. Tog trenutka, kad je on došao ovde, ti ćeš da mi se vratiš u blok. Ok? I posle tog bloka ćeš da praviš blok njemu, ovom igraču. A u tom trenutku ti ćeš ovde da budeš i za tebe će bude fler. Znači, praviš fler. Ja napadam ovde, idi dole, idi dole. Ne, ranije moraš, ranije, ovde na sredini. Suština, idi u ćošak, a ti mi radi pop-out. Ja stanem ovde i gledam. Nastavi. Jedan od njih, ostani gore da mogu da ti dodam loptu. Jer taj blok u leđa, oni neće biti spremni da brane. Znači, tebi ću da dodam loptu. Ok? Ja ću da igram. Ajmo. Bravo. Ja ga gledam, fintiram ovde. Ajmo, blok u leđa. Ti si već gore. Pam. Pas. Tri poena. Kako to zovu? Ne, kako zovu, bre, u Americi, kako zovu taj pik? Hammer, da bome, zaboravio se. Hammer. Znači, hammer situacije koje se koriste, i to gledate, NBA i mnogo timova to koristi. Blok na strani. Hammer možda bude i ovo. Četvorka ovde. Četvorka, petica ovde. Petica, pardon, dole, šuter ovde. Šuter ovde. Ti si tamo u ćošku. Šuter ovde. Sve isto. Napravimo i ti ja fintu da ćeš da mi praviš blok. U tom trenutku ti mi dolaziš na pik i radiš pick and pop. Pravim u slepi blok. Hammer. Idi u ćošak. Idi u ćošak. Trči. Bam. Ajmo. Uradite. Odlično. I sve isto. Znači, imate ovde situaciju gde će možda bude preuzimanje, ne možda, verovatno 1-4, ali ovde suština, ovde teško će da preuzmu. I taj blok iznenađenja, ali je bitno da ovaj igrač ovde napravi tu inicijalnu kretnju, čak možda krene, ostani dole, čak možda krene i ovamo pa da se vrati, a ti znaš, taj trenutak kad sam ja ovde, ti već napadaš, napadaj. On će me prati, plaši se. Tog trenutka ja se zakrećem i ovde u punom sprintu idem da primim loptu ovde. Naravno, zavisi mnogo od ovoga igrača tamo, dodavača, da zna doda loptu i da zna šta je suština napada. Pošto igrači ponekad zaborave i to baš često, zaborave da je to, pa onda ovde vidi neku malu prednost, pa onda ide ovde, aha, pa se seti, pa se vrati. Dok se on vrati, ovaj već je tamo uzeo igrača, prošao voz, nema šuta, nema ničega. I onda šta radi trener? Dođi, pa tu sedi, malo ti objasnim nešto. Ok. Hvala, momci. Hvala vam, super je bilo. Hvala vam. Ovo su bili neki napadi koje smo igrali, koji su, rekao sam, godinama već igram sa različitim igračima, različitim timovima i kao što vidite, ne može da bude specifično samo za šutera nešto, a da nema povezano sa nekim drugim stvarima. Da bi igrač izašao sam i da šutne loptu, može da bude u jednoj, dve kretnje, posle toga morate imati nastavke i da naterate igrače. Oni su radili u jednom dobrom ritmu, ali kad radite sve ovo što se radi,
kad ponavljate 5 na 0, mora raditi u maksimalnoj brzini. U maksimalnoj brzini i moraju da imaju koncentraciju u odnosu na to šta je prioritet u bilo kom napadu kome poklenjate pažnju. Ono što ja volim i što mi uvijek prija na treningu, a i to pričam sa mojim pomoćnim trenerima, to je kad vidite da igrač sam pronalazi rješenje. Pustite ih i gledajte ih u odnosu na neku akciju koju ste postavili da vidite da li su oni... Nemojte da date odmah prvo rješenje, nego natjerajte ih da malo razmisle, da vide šta je, da upravo ovo, da li je igrač blizu ili nije blizu, da li će da mu napravi on blok ili on njemu, to pametni igrači uvijek koriste i uvijek rade. Ja sam na ranijim predavanjima uvijek pričao, sam imao sreću da treniram fantastične igrače koji su imali glavu, pa su u međuvremenu i oni postali treneri i to veoma uspješni. I to je bilo jasno tad da će moći da rade taj posao, odnosno ovaj naš posao, upravo zbog toga kako su reagovali na treningu. A opet ću ponovim sa velikim zadovoljstvom i ceo život to pričam, da me pokojni profesor Aca Nikolić naučio, žele samo gledaj igrače. Od njih ćeš mnogo da naučiš. I ja to i dan danas koristim, gledam ih i uvijek ti igrači daju neke nove ideje. Koliko god mi treneri pričali, diskutovali, bili posvećeni, jer ako niste posvećeni, vi to veoma dobro znate, nikad ništa ne možete napraviti. Znači, ja sam, ne znam sad već koju godinu, trener, 32 godine, pokušavam da napredujem, pokušavam da sve ono što je bitno za moj posao da nadogradim i naravno da verujem mojim pomoćnim trenerima koji dolaze sa izvanrednim idejama i da pričamo puno o svemu onome što bi moglo da pomogne u idejama, u ovom slučaju recimo za bolji napad i odnosu na individualni kvalitet koji moji igrači imaju. Hvala vam na pažnji, ako ima bilo kakvo pitanje, veoma rado ću da prodiskutujem sa vama. Hvala. Hvala vam najlepše. Ako neko ima pitanje... Dok čekamo nekog hrabrog, ja bih zamolila gospodina Ivana Jeremića, predsjednika Udruženja košarkaški trenera Srbije, gospodina Strahinju Vasiljevića, generalnog sekretara, da vam uruče najpre plaketa za osvajača ABA lige, a potom i za predavanje. Hvala lepo. Hvala. Hvala lepo, hvala. Hvala. Hvala još jednom na pažnji i naravno želim vam svu sreću da provedete lepe odmore, lepo leto i puno sreće u nastavku rada gdje god da radite. Živjeli. Hvala vam.